mali još 80-ih, malo se dokačim i tog vremena kad sam rođen. Primer stihovi koji su... Pa, na primjer, volim da govorim... Možeš da kažeš, publika otprilike reaguje na istim mestima, vrlo slično. Svuda, vrlo slično. Jel znaju pesme? Jel znaju stihove koje ti izgovaraš? Da ih pomenem ako želiš. Naravno da želim. Oni su jedan deo ovog kabarea, vrlo važan i vrlo sam im zahvalan što i oni dele nešto svoje lično sa publikom. Nisam ni znao da ćemo da odigramo, da će to biti 29. izvođenje. Potpuno tako smo se nekako dogovorili za taj datum kad smo svi bili slobodni. Rasprodato za 7 dana. Sad vidim da je prva repriza koja je 27. marta da je prodato već 130 karata. E pa to su divno rekao. Hvala ti što si bio s nama. Hvala vama na pozivu. Mali još 80-ih, malo se dokačim i tog vremena kad sam rođen. Primer stihovi koji su... Pa, na primjer, volim da govorim... Možeš da kažeš, publika otprilike reaguje na istim mestima, vrlo slično. Svuda, vrlo slično. Jel znaju pesme? Jel znaju stihove koje ti izgovaraš? Da ih pomenem ako želiš. Naravno da želim. Oni su jedan deo ovog kabarea, vrlo važan i vrlo sam im zahvalan što i oni dele nešto svoje lično sa publikom. Nisam ni znao da ćemo da odigramo, da će to biti 29. izvođenje. Potpuno tako smo se nekako dogovorili za taj datum kad smo svi bili slobodni. Rasprodato za 7 dana. Sad vidim da je prva repriza koja je 27. marta da je prodato već 130 karata. E pa to su divno rekao. Hvala ti što si bio s nama. Hvala vama na pozivu. Mi smo došli do kraja današnje emisije Beogradske hronike. Vi ostanite za RTS, Ana je sa vama sutra. Ja vas pozdravljam, vidimo se u četvrtak. Doviđenja!